postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo, u njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. U njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. Tamo su kuće od čokolade, prozori su od marmelade. Tamo svako radi ono šta hoće, tamo raste svako voće. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo, u njemu caruje drugarstvo. O, ćaće, slušaj, da te pitam, kaži mi ovako, je li ovo konoba ili je ovo dečiji vrtić, kaži mi? Momentalno je jedno i drugo, jer djeca su slučajno prošli. Molim vas, nama ćete ovako, 4 puta Coca-Cola, onda 3 švepsa, 3 marelice i 2 kisele vode. Ne, 4 marelice i 1 kisela voda. 2 kisele vode. Slušaj, Branko, ajde pusti tu dečicu, dođi ovamo, sednemo ko ljudi i da se napijemo ko svinje. Molim vas, zaboravio sam meni cuclu za Coca-Colu, a ova pivca na naš račun dečica časte. Si? Si! Nemoj da se trošiš, molim te, Branko, nemoj. Bolje da ti i ti tvoji klinci od džeparca kupite pojaseve za spasavanje. Jer kad se more ustalasa, nema vam spasa, ja vam kažem. Živjeli vodozemci! Za žabca i žabice! Za Brankicu i punoglavce, a? Ajde, uzdravlje! Slušaj, mislim da vama neće pomoći pojasevi za spasavanje. Bolje da kupite pelene, jer kad vetar s juga dune, svi će gaće da napune. Sad ću ja da njih sredim. Čujte vi, bačve piske, mi se ne bojimo ni vjetra, ni talasa, a ni vas. Ako mislite da vi bolje vozite vaše morske trabakule od Branka, ja ću da se ošišam do glave. Opasan, ja? Opasan si, opasan. Slušaj ti, Delio, znaš, nisu Brkajla pobeđivali ni veći moreplovci, znaš, a ne ovi slatkovodni crvići ovde, a? Slušaj, Brankice, 300 mu morskih jaraca. Boga mi su prgavi ovi tvoji mornarčići, znaš? Kad bi došlo do neke tuče s ovim mojim, ne znam šta bi bilo. Jeli, jeste li vi jači od ovih mojih mornara ovde, a, klinci? Ja sam jači. Vidjet ćemo. Pa naravno. Pa čika Brkajlo, nismo ni mi od sira. Uostalom, valjda znaš da su Vinko i moji drugari sa mora, oni će mi pomoći da se snađem. I treba da znaš da sam ja vežbao jedrenje na Dunavu celu zimu, a tamo košava Dune nije šala. Znaš, valjda onu poslovicu, nema mornara bez zimskog kaputa. Pre bih rekao da je tebe ovo sunce malo razmazilo. Aha, je li tako, a? Dobro. Onda sutra u podne da vas vidim sa lađom kod svetionika. Može? Evo, ovo je žuto svetionik, a ovo je ostrvo. Ko prvi obiđe 3 puta oko ostrva, dobija opkladu. Ako vaša lađa stigne prva, obrijat ću ove moje brke.
Je li važi? Važi. Daj ruku. Grmi, puca, seva. Ali ako vaša lađa stigne posle naše, ima da se ošišaš do glave. Važi. Važi. Za onaj niski udarac nema ljutiš. Do duše, opklada nije poštena, znaš. Jer malo veći talas kad naiđe, onaj vaš brod na 2 dela. Pa jedan za Italiju, a jedan za Albaniju. Dobro, dobro, Brkajlo, čika Brkajlo. Važi opklada. Ako nas sutra pobediš, i Vinko i ja ćemo se ošišati do glave. Svi ćemo se ošišati, jel svi? Svi! Sastavio 2 čamca, pa misli mene da pobedi. Ne znam. Stvarno ne znam. Neka deca letuju u hotelu, druga deca letuju u šatoru, a ja sam za vas organizovao da letujete na brodu. Jedva sam ubedio vaše roditelje da vas puste na ovako specijalno letovanje, a vi mi tako vraćate. Znate li vi da ja radim sa decom preko 10 godina? Još nikad mi se nije desilo da me uvale u ovakvu nepriliku. A sad smo, zahvaljujući plahovitom Vinku, u sosu. Ja mislim da ćemo mi pobjediti, naš je brod sigurno bolji. Nemoj ništa da mi pričaš. A ne pitaš se da li smo mi bolji. Iskreno da vam kažem, ja mislim da nemamo nikakve šanse. Brkajlo je iskusan pomorac i mi mu nismo dorasli. A ti si, Vinko, pokazao da smo brzopleti, nepromišljeni i lakomisleni. A to nisu odlike dobrog mornara. Vinko je morao da obuzda svoj temperament. Ali on je rekao mom kapetanu da je Brankica. Vinko, neću da te čujem. Doveli ste me u situaciju da me neki bahati, brkati mornari pljeskaju po obrazu u kafani. I to samo zato što sam vam dozvolio da mi se na glavu popne. Potpuno sam vas raspustio. Od sad neću niko ništa da uradi, a da mene ne pita. I moja naređenja ima da se slušaju bez pogovora. A pošto nam izbor baš nije veliki, ili šišanje ili pobeda, moje prvo naređenje glasi: pobediti se mora. Ovamo ruku. A sad da isplovimo, da vidimo kako su uvežbani Brankovi mornari. Vinko, palimo motor. Za 3 minuta kad se mašina zagreje, krećemo. Stipe! Premesti čamac na krmu! Boris, se odveži kormilo. Sanja, sklanjaj one peškire, ja sam li rekao da neću ništa da vidim na palubi. Dubravka, skini špring sa pitve, a ti, Zorane, odveži krveni konop. Mornari, ajde svi posede na kabine, idemo. Sedite svi na kabine. Ljubav. Vinku, idemo napred polako.